Razmišljam, prošlo je godinu dana od kako su maske ušle u naš život. Šta smo to dobili, a šta izgubili? Ako iz vode iskočio vertikalno naviše sa početnom brzinom od 6 metara u sekundi. Koliko visinu će dostiti delfin ako je iz vode iskočio vertikalno naviše sa I dobro, Strahinja, koje godine je bio Bečki kongres? Pa valjda je bio od 1730. do 1814. Bože, Strahinja. Pa valjda 1800 do 1800. Kako? Ne razumem. 814. do 815. Da. Da, bravo, Strahinja, bravo. Kako si zloban, varno mi pomogneš. Ajde pomozi. Ovo letovanje je strava. Strahinja. Šta? Strahinja. Jel ti to spavaš, dete? Pobogu, dete. Ne, nastavnice, samo mi je malo maska pala na oči. Strahinja, jel ti to spavaš na času? Ma ne, nastavnice... Odmah kod direktorke. Što me bre svi cijelo dan gledaju kao da se nešto pao s Marsa? Kakav je? Dobro je da sam nosio masku. Eto. Otkrio sam vam neke svoje tajne, a neke ću zadržati za sebe. Svakako, maske su nam mnogo toga omogućile i svi smo to shvatili. Ipak, da vam kažem, žrtvovao bih i jednu kec iz istorije, da se sve vrati kao pre.